Danas je, gospodine Jovanoviću, svetski dan knjige. Evo tim povodom da kažemo, dakle, oni koji su možda i pravili ove kalendare, da verovatno imaju u vidu da se populariše knjiga, da se populariše čitanje. Da li danas možda nešto veći odziv ovde kod vas u biblioteci? Danas imamo nešto veći odziv korisnika jer smo danas snižili cene članarina. Za odraslo odeljenje cena je 200 dinara, za dečje 150, a porodična članarina je 250 dinara. E, upravo kada sam malo pre došao u biblioteku, video sam da ovde zaista ne baš tako velika gužva, ali ima ljudi koji su došli da čitaju knjige. Da li su novi članovi ili stari? To su naši stari redovni članovi koji dolaze svakog dana u biblioteku. Koji su naslovi aktuelni? Verujem da su klasici onako uvek aktuelni, ali od modernijih, sada najnovih izdanja, šta biste možda izdavili? Kao što ste rekli, znači klasici su uvek aktuelni, a od novih izdanja trenutno je najčitanija knjiga ovogodišnjeg dobitnika Ninove nagrade, Gorana Gocića Taji, kao i prošlogodišnjeg dobitnika Aleksandra Gatelice, Veliki rat. Da li smatrate, recimo, da je upravo jedan od načina da se promoviše čitalaštvo, promoviše ljubav prema knjizi? Naravno, ovo je jedan od načina na koji Narodna biblioteka Pirot promoviše čitanje. Pored toga, mi organizujemo često i književne večeri. U petak 25. aprila 2014. godine u 19 časova organizovat će se večer poezije, pevanje o životu i smrti.